svih nekih stvari koje su mi se dešavale i u privatnom životu i u realitiju, nemam više prava na grešku, jer više nisam sam i ono da kao baš me briga. Ja sam sada odgovoran za život jedan i ako sam do sada, prethodno da sam bio sam, brukao sebe i blamirao, ne moram više, ajde da ispravim neke stvari. Znači da to dete sutra ne mora da crveni zbog takvih nekih postupaka, tako da od mene ne možete očekivati tipa nekih incidenata, zaljubljivanja u druge žene, jer sam zadovoljan sa svojom suprugom, tako da... A čekaj, Miki! Tvoja supruga ušla sa tobom? Ne, moja supruga to apsolutno ne zanima, ona uopšte TV ne gleda. Ne samo reality, uopšte TV žena ne pali, tako da ima obaveza u školi. Miki, kako bi se ponašao kada bi Suzana Perović ušla ovoga puta? Da uđe Monika Belucci, ne znam ko, ne zanima me, ne interesuje me. To je moja prošlost. Mm-hmm. Verovatno to ne bi postala ni neka komunikacija, ni na nekom onom u prolazu nešto, ali ne verujem da bi, znaš, to je... Svako ima znači, prebolao si tu priču. Da, ne samo, nego bilo koga. Znači, imam svoj život i mislim da ne može ništa da me iznenadi. Mm-hmm. Niti da pomuti nešto mene. Miki, da li se ti to opet malo nabacu koji kilogram ješ? Spuštao sam 16 kilograma u zadruzi, a vratio sam sada 7. Ja sam malo jeo ponovo tih nekih proizvoda mojih od mangulica i to, ali ću sada u zadruzi ponovo, kupio sam šuškavac, te patike, trčanje i to sve, i planiram da ponovo treniram u zadruzi. Ješ imati ponovo svoj apartmančić? Pa nije to moje, to ko se prvi izbori, to što sam ja uspeo druge da ubedim da to pripada meni, to nije moj problem, ne njihov. A ja sam čovjek u godinama. Mm-hmm. Znaš, i onako ja sam tu da im pomognem, prva pomoć, kad im je loše, dođite, ali spavite, čekaj, Miki popriča s vama. Neću nikog gurnuti u problem. Ja sam svakom ko je bio u problemu u Zadruzi 5 kontra savjetovao, nemoj ulaziti u vezu sa ovom, nemoj ulaziti u vezu s ovim, nemoj da prevari žen. Oni su sve kontra. Sve kontra, da. Znači, caru govorio ne treba ti Dalila, Dalili govorio ne treba ti car, Guri govorio nemoj da vara ženu. Ovom, kogod je bio u problemu, ja sam mu govorio za njegovo dobro, sve su kontra. Ove sezone ću da im govorim sve nešto kao kontra, da vidim da će uraditi ispravne stvari. Aha. Što ste me to rekli, kako ja nisam teo da vam dam intervju? Evo, stalno sad smo sve pitate, ispravili. Stalno me isto pitate, gore, žurio ta nešto. Ovi trče, znamo se 150 godina, kaže, mani, pusti, šta ima, ja, vi odmah, evo ga, Miki, nešto. Voli da ti čujem i to će narodu da priuštimo to što ti... Sad bi ja nešto rekao, pa vi to dobijati neću. Željko ti je Miki najviše zamerao, kaže da se spavao 10 mjeseci. A nije Željko što šali. To zato što mene ovi napadaju. Kao ste gospodine Miki? Lepo. Nisam ja kao Miće da mogu da budem makar. Dođi, Miće, molim. Ajde. Ne, da ja sam mlad kao Mića, pa da mogu da ustajem na vreme, da idem da, to, da, sve, da plivam. Ja sam stariji od njega 10 godina. Ja sam 10 godina stariji od njega i zato ja moram, meni treba odmor. On nema visok krvni pritisak, ja imam visok pritisak, ja moram malo. Meni su svi narasli kao kod bebe, tako da znam sve. Ali Mićo, da li se slažeš da su mene za to? Da li sam ja timiji bio nego ovi što su bili za svoj mišljenje? Samo da znate da je Miki pred vađeni krevi pojao 4 jaja, pola kilo kobasica. Nije doručkovo, jeste. Ja sam volio doručku, popio Coca-Colu, nisam četio dva jajeta, dve kobasice i krumpirića. Tako da ću malo ovo hemoglobinu i to, da, tako, ali zdrav sam. Ja mogu jedini, mogu. Može, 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 da. Mogu i ja. Kako biznis ide? Kako napreduje? Mangalice, proizvodi? Sad ja ću to o tome pričamo. To radi moj drugi otac. On je za to zadužen, programu tamo. Ja sam tu više sada potpuno idem, nisam promocija, radim ja tu živim sa svinjali, ali sam više u realitu nego ovdje, ne mogu tome da se posvetim koliko treba, imam čovjek koji to radi, koji išto ima naravno platu, ali sam tu, u kompenzaciji sam sa tim mojim prijateljima. Hoćeš ti krenuti svoj biznis kad pa mi, sada? Ne, ja proizvodim svinje, a finalno to radi taj moj prijatelj. Ona, ja se bavim proizvodnjom ovoj svinja. Znači proizvodnjom svinjom. Uzgojom. To bi bilo to. Hvala puno. Hvala, eto, vidite da sam vam dao intervju. Hvala puno. To je to, hvala. Mi nego stalno isto pričate. Pa dobro, moramo, sad je sveže sve. Dobro, ljudi, druži, što je normalno. Narod mi bi nek bilju piću. Evo ima i šestu. Bogdane! Bosa. Kažem da je to što mi je jedno, kažem da je to što mi je jedno, kažem da je to što mi je jedno.
Dobro, imamo jedan.